Drevni grad Petrus, krstata stena, manastir Sveti Jovan, manastir Namasija i manastir Sveti Arhanđeli samo su neke od destinacija koje su planinari iz Beograda, Resavice i Zabrege obišli u akciji pešačenja stazom petruških monaha. Mnogobrojni planinari i ljubitelji prirode pešačili su kanjonom reke Crnice stazom koja je duga oko 17 km. Prekrasno, iznenađujuće dobro, jako smo zadovoljni i terenom i vođenjem. Pored Vlade, profesora, mi smo imali još jednog čoveka iz Homolja, Glocki, planinar iz Požarevca. Izvanredno, nepojmljivo saznanje koliko ništa nismo znali u istoriji dok nismo čuli ko je čega. Kanjon reke Crnice je nešto prelepo. Ja sam imala prilike dosta toga da prođem u svojoj karijeri kako planinara, tako i alpiniste, ali i turiste. Ono što mogu pre svega da kažem jeste da je ovo izuzetna vrednost kako za ovaj kraj, tako i za celu Srbiju. Verujem da bi trebalo što više da se angažuju ljudi kao što su domaćini i Zabrege i Popovca, da se što više izreklamira ovako jedno područje jer je zaista prelepo kako prirodno, tako i kulturno i istorijski. Bilo je lepo pešačenje, priroda je divna. Stvarno je vredelo doći i videti. Ja sam prvi put ovde i oduševljena sam. Ovo je najmlađi učesnik ovog planinarenja, Vojin Karabegović. Mi smo došli sa planinarskim društvom Kopaonik i imali smo to zadovoljstvo da prođemo ovim predelom preko Petruša i sve do ovde da se spustimo. Nije bilo lako, ali je veliko zadovoljstvo zato što je kraj veoma lep. Obišli smo manastir Svetog Jovana, tako, koji je u stvari ruševine samo i došli smo na mesto manastira Namasije. Bilo je malo naporno, ali je bilo super. Stvarno predivni predeli, priroda, ti ostaci starih manastira, stvarno nemam, oduševljen sam. Ovo je četvrta godina za redom da Društvo za negovanje tradicije, kulturu, umetnost, turizam i ekologiju Petrus i Zabrege organizuje akciju pešačenja stazom petruških monaha. U akciji je učestvovalo 122 planinara. Za četiri godine održavanja ove planinarske akcije, zaključno sa ovim grupama, stazu je prošlo 38 organizovanih grupa planinara iz cele Srbije. Krenuli smo iz pravca Popovca na rasnici za Stubiću i Zabregu i evo nas prvih 5 km staze smo prešli bez problema, lagano. Najmlađi učesnik akcije je beba sa godinu i po dana na leđima oca, roditelja. Imamo dečica 4 godine, 6 od 8 i najstariji učesnik akcije malo pre je gospodin 75 godina, tako da jedno lepo druženje i sve veći broj ljudi je zainteresovan da prođe stazu petruških monaha. U ovogodišnjoj akciji stazom petruških monaha učestvovali su članovi planinarskih klubova Pobeda i Kopaonik iz Beograda, Kaup iz Resavice i Društvo Petrus iz Zabrege.